Place Nabini u Dubaji, naravno tu će nam biti i Milena i Nikolina i svi ovi ostali muški nispolko bitni koji žene, šalim se, muški vi ste mi jednako bitni, svaka osoba, znači danas sam bila u crkvi i ono prvo što sam uzela onaj papirić, ja mislim da to ima i kod vas u katoličke crkve, ono zapišeš da kad pop radi molitvu, da pročita ljude za koje će se pomoliti i za njihovo blagostanje i njihovu dušu. I ja sam onako uzela one, ono blokče što imaju, kao obično svaka osoba uzne jedan papir, ja sam uzela ceo blokić i otvorila sam i ispisala sam preko 65 imena da se onako pomoli Bog za sve nas ovako iz tima i što ovako ljudi moji koji su mi iz porodice, koji su mi jako bitni, što znači ja vas sve smatram stvarno jednom velikom porodicom. U grupi porodična grupa koja je, to je grupa samo za networking, znači ljudi koji će raditi samo networking, a grupa koja je samo ovako za edukaciju, dao Bog ima vas 200 i nešto, to vam je grupa, znači za sve ljude koji su kod mene u strukturi, ali se ne bave profesionalno networkingom, nego su vani tamo i onda su tako podeljeni. Ništa nisu oni podeljeni, ništa oni nisu bolji od vas, ništa vi niste bolji od njih, nego jednostavno svako bira kao im će putem ići, ko će deliti informaciju, ko neće deliti informaciju, to je nešto što je jako bitno. Ovaj trening shvatite kao jedan jako bitan i psihološki trening, jer ćete posle ovog treninga morati da radite, mislim nećete morati ako želite, da odradite refleksiju samih sebe. Znači ja ću vam poslati pitanja na koje ćete odgovoriti i na koje vas molim, znači svako od vas da sedne iskreno i sa sobom da popriča i da odgovori na ta sljedeća pitanja, znači dobit ćete pitanja u grupi, svako će se skinuti za sebe, odgovoriti i svako ko bude uradio vežbu ići će sa mnom na poziv jedan na jedan i onda ćemo pričati oko tih odgovora i vidjet ćemo gdje možemo da vam pomognemo i na kom polju. Zbog čega? Jer, dragi moji ljudi, ako niste svjesni sebe, ako niste svjesni svog unutrašnjeg deteta koji imate unutar sebe, onda nećete napraviti pomike i nikakve rezultate u bilo čemu. To je nešto što je jako bitno. Mislim i na trgovanje, mislim i na porodicu, mislim i na sve. Znači, ja kada pričam, ja pričam u globali o celom životu. Znači, šta je jako bitno za one koje se nisam predstavila, moj ime Tijana Risić, dolazim iz Lebana, u akademiji sam 2 godine, platinom 2000, sretna i zahvalna zbog toga. Tako da to je dosta o mojoj edifikaciji. Ako me dobro vidite, dobro čujete, idemo jedan jedan u komentaru da vidimo. Jedan, jedan, jedan. Pa idemo jedan jedan u komentaru ko dolazi u utorak u Beograd na Alex Mortona. Let's go da vidimo ko će da vidi onog seksi Alex Mortona. Stvarno je presladak, ali je mali za mene. Idemo, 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 idemo. Let's go! Po Ivane, stvarno. Šta radim s njim? Džobe pare kad je mali. Idemo da vidimo. Ekipa, svi koji ste IBO, znači imat ćemo privatan trening sa Alexom, što znači počinje u Hayat, mi dolazimo ranije. Trening počinje od 5 do 7, što znači u 4 da ste mi u Hayat. Ja ću stići negdje u 2, stižem iz Lebana, tako da se ono vidimo tamo. Imaćemo privatni coaching sa njim, iskoristit ćemo ga maksimalno. Za sve vas koji ne znate ko je Alex Morton, Alex Morton je osoba koja nam je elite chairman, što bi ja rekla tatko na svi jaganci, znači on je tatko, a mi smo svi jagančići ovako dole. On je neko ko je mentorisan sa strane Bob Proktora, neko koji je u studentske dane video svoj život koji sada živi. Znači, nije rođen kao milioner, rođen je kao svaka normalna osoba iz normalne porodice potiče, što ne znači da su milioneri ludi, nego su i oni normalni, ali je postigao sve ove rezultate zahvaljujući dobrim mentorima. Šta je ono što je jako bitno za ovaj naš mindset sada je to da li svako od vas ima svoje fotografije kada ste bili djeca. Znači, da li od vas svako ima fotografiju sebe, ne sad trenutno,
ali ovako, da li u glavi imate negde da imate fotografiju od jedne godine, dve godine, tri godine ili četiri godine da slučajno imate u svom albumu. Znači, mame sigurno čuvaju, ja kad sam ovaj tražila od mame, ona je našla, znači ovako žena našla. Ja bih tražila naredne 200 godine, ne bi našla svoju rođenu fotografiju. Zbog čega vam kažem fotografiju? Zbog toga što želim da nađete tu svoju fotografiju i da sednete, da analizirate sami sebe i da vidite ko ste vi bili kada ste bili mali i kada vam je paradigma bila ovako otvorena, širom otvorena, treba mi tabla da crtam, ali ajde ovako ću rukama. Znači, paradigma vam je bila otvorena i sve informacije ste primali otvoreno. Za ništa niste govorili ne, nego ste sve primali k sebi i uzimali onako u svom podsvesnom umu, u svom umu. Zbog čega? Jer mi smo ono što se kreiramo do sedme godine. To je nešto što je ekipa jako bitno. Morate svi vi koji imate decu da pazite šta izgovarate svojoj deci, šta pokazujete svojoj deci i kako svoju decu vaspitavate, jer će ta deca biti odraz vas kad porastu. Znači, to je nešto što je jako bitno. Vi koji imate dece, vi koji još uvijek nemate dece, dobro slušajte i kasnije budite oprezni kada budete imali svoju decu i kako ćete ih onako tretirati. Zbog čega vi svaku informaciju, većinski deo ljudi kada primi, kada čuju za samo, na primjer, akademiju ili za Forex ili za bilo šta drugo, odmah na prvu loptu ne. Zbog čega je to tako? Zbog toga što dok ste bili mali, bilo da pipnete flašicu vode, bilo da pipnete mobilni telefon, sada deca imaju pristup mobilnim telefonima, mi jebi ga nismo imali, ali ajde da kažemo kao da jesmo. Majka bi na dan svom detetu rekla 100 puta reč ne. I onda vam je ta sama reč ne nesvesno ugrađena i zalepljena u vašoj glavi. I onda mi dalje od toga ne vidimo. Zato roditelji, ako želite da sutradan vaše deca budu lady boss ili da budu boy boss, pazite kako se onako ponašate prema njima. To je nešto što je jako bitno. Moji roditelji meni nikad nisu govorili ne ili ne možeš, ali je uvijek bilo neko poštovanje da majka, kad samo je dovoljno da te pogleda, da znaš da si nešto zajebo u životu i da ti sledi kazna. Tako da moja Mira bi onako pogledom to rješavala, dok tata je bio neko koje je, ma daj, proći će to, to nije ništa strašno. Zato sam ja uvijek bila više vezana za tatu nego za mamu. Znači, to vam je nešto što vam je jako bitno. Zapišite da morate si naći fotografiju sebe od 1 do 4 godine gdje ste stari. Znači, to je nešto što je jako bitno. I želim detaljno da sednete sa tom svojom fotografijom i da je opišete od A do Š šta vidite vi na toj svojoj fotografiji. Kako vi vidite sebe na toj svojoj fotografiji. Zatim ćete uzeti fotografiju starosti gdje imate od 20 do 30 godina i onda ćete opisati tu istu osobu, šta vi vidite na toj osobi. Zatim, ovi koji su stariji od 40 do 60 godina također će sesti i zapisati šta vide u toj osobi. To je nešto što je jako bitno. Kada budete ispisali te delove svog života, onda ćete dobiti kreaciju osobe kakve ste sad. Znači, sad vam to sve onako zvuči kao špansko selo, kao šta je Tijani, šta je ušlo u nju, šta je sad popalo, kakve fotografije, zbog čega da pišem, šta će meni to u životu. Onda ćete shvatiti zbog čega vam to govorim. Tada ćete spoznati uopšte ko ste vi, šta želite od života, gdje želite da idete. Jer svako od vas kad je bio dete je imao neku maštu. Je maštao nešto,
Ali u život, kako mu je život išao, te neke stvari su se dešavale i otpadale su vremenu. Uverenja neka druga ste dobili i onda su vam se sami planovi menjali vremenom. Došle su neke bolesti i onda se vam se sve onako isporemetilo. Na primjer, ću vam dati lično. Meni je, na primjer, bio cilj dok smo bili u Barceloni i kada dođemo nazad u Srbiji, da ja dnevno radim po 100 poziva, da radim po 10 info webinara, da radim 3-way pozive, da vas onako zovem i govorim idemo, idemo, ekipa, akcija, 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 šta se desilo? Ja 5 dana posle Barcelone nisam mogla da se mrdnem iz kreveta, niti da dišem, niti da pričam, niti da funkcionišem. Onako mozak mi je bio na off. Što znači da mi nekad sami ne možemo uticati na neke stvari koje će nam se desiti u životu. Zato morate mnogo onako da budete svesni sebe, da kada na nešto ne možete da utičete, da se ne nervirate. Naprimjer, ako vani kiša pada, vi žene ste rešile da izađete u grad, želite da nosite onako one otvorene sandale, ali kiša pada napolje, reći će svi da ste seljanke, obujte si one lepe salonke, opet ćete biti lepe, imat ćete salonke, bit ćete na štiklu, znači nikakav izazov, samo si onako promenite ono što ste si želeli. Zatim, ekipa, što je jako bitno isto. Želim da se maksimalno potrudite da to dete kada gledate na svojoj fotografiji, da skontate koje su bile želje tog deteta i koliko ste se vi potrudili da ostvarite te iste želje tog deteta. Jer ako niste ostvarili želje kada ste bili mali, vidjet ćete koliko ćete se truditi da ostvarite ove želje sada kada ste veliki. Znači, to vam je samo percepcija i psihološka igra samih vas koliko ćete sebe dati u bilo čemu što radite. Koliko od vas sada trenutno ide za Dubaji, koliko vas je rešilo da ide sa nama u Dubaji sada na konvenciji u oktobru mesecu? Ajde da vidimo u komentarima. Neki dižu ruke. Dimi, ti dih, Mihael, digni ruke i noge da ideš ono duplo. Da vidimo koliko vas vidi sebe u Dubaji sa nama na stage-u. Koliko vas u Dubaji vidi sa nama na stage-u. I koliko vas vidi sebe 37. u Savudriji na moru sa nama da radimo team building. Ajde da vidimo. Da vidimo, da vidimo, ajmo, ajmo komentari. Jako smo slabi sa komentarima. Znači, šta je jako bitno? Morate stvoriti želju da budete tamo gde su svi ljudi. Sada sam baš imala sa mentoricom ovako poziv i pričala smo. Ja sad kažem, imam seminar u subotu, to je sutra, dole u Nemačkoj i imam jaku želju da sam sa ekipom jer znam koliko bi im značilo. Prvo znam koliko bi im značila moja energija da sam sa njima, ali ja stvarno fizično ne mogu to da izvedem. Jer ako odem za Nemačku, vratim se ponovo iz Nemačke u nedelju, propustit ću Uskrs, bit ću ono sve vreme u putu, ništa neću napraviti, opet ću doći u Srbiju, opet ću ponovo leteti za Beograd, znači ići ću tamo, ovamo, tamo, ovamo, proći ću toliki put, opet ću se razboleti i opet im neću služiti za ništa. Ovako, ako sam im online uključena, opet ću im neku pomoć dati jer ću im biti tu dostupna, čak što više i kasnije, posle samog seminara, sutradan, preksutradan ću im biti dostupna i bit ću u mogućnosti, ovako ću se samo prekladiti i ništa neću napraviti. Ali opet, ja želim da idem na Alex Mortona da dobijem njegovu energiju. Znači, kao što vi želite da imate našu energiju, da dobijete od mene, od Blaža, od Rajka, ne znam, od Janka Stanka, tako i mi isto želimo da smo okruženi uspešnim ljudima koji imaju mnogo veće rezultate od nas. Zato svi vi, ako želite da napravite lude rezultate,
onda si zapišite cilj da ćete biti u Dubaji na konvenciji. Zapišite da ćete biti tamo i da ćete biti okruženi svim tim ljudima i donesite stvarno odluku da se pojavite tamo. Jer odluka je samo ta koja će vas odvesti na tu destinaciju koju vi želite. Znači, morate stvoriti u svojoj glavi jako veliku želju da budete, na primjer, na tom stage-u, da se pojavite i da budete na konvenciji u Dubaju. To je nešto što je jako bitno. Goruća želja i odluka su stvari koje vas dele od vašeg uspjeha. Tako da, ono, zapišite, kad kažem zapišite, zapišite stvarno. Nemojte shvatati sve te stvari olako. Verujte mi, živim taj život, proživljamo to sve i onda se to sve i događa. Zatim sljedeća stavka na koju želim iskreno sebi onako da odgovorite, a možete i nama ovdje, Lina kaže da ne može da uđe, napišite Lini da pokuša ponovo da uđe na link, molim vas, Maro, napiši joj ponovo da pokuša, je to da mi kažete kako vi vidite sebe kada se ujutru probudite i kako vidite sebe kada se pogledate u ogledalo. Znači, šta je ono što prvo ugledate kada se pogledate u samom ogledalu? Šta je to što vi vidite? Želim da stvarno odradite ove vežbe, jer će ove vežbe vam pomoći da se pokrenete za nivo gore. Ne govorim vam to kao neko da ne radi to, nego vam govorim već ne kao neko ko to sve radi i ko to sve živi. Znači, šta je ono što vi vidite kada se probudite ujutro, kada se pogledate u ogledalo? Zapišite te stvari na svom papiru. Zatim sljedeća stavka koja je također jako bitna, sada vas stvarno sve molim da upalite kamere, jer stvarno za ovu vežbu moram sve da vas vidim. Rado je ti koja voziš ćeš odraditi tu vežbu sama kući, ali vi svi koji ne vozite, upalite svoje kamere, jer ćemo morati ono da se gledamo oči u oči, jedan na jedan. Idemo svi, Ivane, Gorane, Marine, da vidimo ko tu, Daniela, idemo, palite svoje kamere. Znači, kad može Bole da upali kameru koji je onako prehlađen, bolestan je Milena, idemo svi, znači možete i svi vi upaliti svoje kamere. Šta je ono što ću vas sada zamoliti je da zatvorite svoje oči. Idemo svi, zatvorite svoje oči, Rado ti nemoj, ti voziš! Zatvorite svoje oči, idemo Nikolina, svi ekipa, zatvorite svoje oči. Znači, zatvorite svoje oči, zamislite sebe da se trenutno nalazite na jednoj pozornici. Znači, trenutno se nalazite na pozornici i tu vam se pojavljuju na toj istoj pozornici, kako stojite, vi ste opušteni, relaksirani ste, onako uživali ste sve vrijeme i dolazite, znači, u kino ili bioskop, sedate u prvom delu i pojavlju vam se prvo jedna osoba, pa druga osoba. Te dve osobe koje su se vama pojavile ste vi. U prvoj osobi vidite, znači dobro sada se onako zamislite šta vidite u prvoj osobi. U prvoj osobi vidite 10 stvari koje najviše mrzite kod sebe. I gledajte kako se ta osoba trenutno ponaša na bini. Znači, vidite 10 stvari koje najviše mrzite kod sebe. Stavite si sebe u taj trenutak, u taj osjećaj, da se vidite i vaše ponašanje, sa druge strane gledate 10 stvari koje najviše mrzite kod sebe. Šta u tom trenutku osjećate dok gledate sami sebe? To je nešto što je jako bitno. Zatim, Bole, zatvori oči. Zatim,
sa druge strane gledate ponovo sebe i 10 stvari koje najviše volite kod sebe. Šta je ono što najviše primećujete u toj osobi koju sada gledate? Znači, sada gledate 10 stvari koje najviše volite kod sebe. Koji osjećaj sada stvarate dok gledate sebe sa 10 stvarima koje najviše cenite, volite i poštujete kod sebe? Kakav vam je sada feeling i kakav vam je sad taj osjećaj dok to radite i dok vidite sebe kao najbolje svetlost u svemu? E sada osoba koju 10 stvari najviše mrzite i osoba koju 10 stvari najviše volite se spaja u jednu osobu. Šta je ono što vi trebate da uradite je da otpustite sve te 10 stvari koje ste najviše mrzeli, da joj se zahvalite i da joj kažete hvala ti na svim lekcijama koje si mi dala tokom života. Ovim putem te otpuštam i dopuštam sebe da budem bolja verzija sebe. Sada vam se ta crna vi i ta svetla vi jako bore u vama, jer u vama prevladavaju dve osobe koje žele da budu i loše i dobre, ali vi sami uspevate da kreirate i da ovu crnu osobu, što bih ja rekla đavolsku osobu, ostranite, otpustite i dopustite sebe da vam se dešavaju dobre stvari u životu, da vam se dešavaju uspjesi u životu, da doživite svetlost, što bi se reklo na onom kraju tunela. Sada bih vas zamolila da ostanete par minuta u tom feelingu da vam je ta 10 strani uspeha ostvareno i da ste sve uspeli. Da je svetlost prevladala, da ste ubili onu mračnu stranu sebe, da ste ostvarili rezultate kakve želite i da ste uspeli. I da ste meni rekli, Tića, vidi moj back office, ja sam čermen 10. Vidi, Tića, ja sam postigo. Rekao sam ti da ću postići, postigo sam. I sada želim da pustite onaj najjači vrisak koji možete i da osjetite da ste otpustili svo to loše koje ste imali i da ste dopustili da vam dođe dobro. Idemo ekipa na 1, 2, 3, sad! Mislim da sam nečije decu onako probudila. Ovako ekipa, ova vežba se radi malo duže. Znači ova vežba vam se radi onako nekih pola sata i više. Znači radi se meditacija i onda prolazimo kroz sve ovo. Ja sam željela samo malo onako delić da vam približim, da vidite da je sve moguće. Ono što želim je stvarno da večeras kada vam pošaljem ove vežbe, da ih odradite i to će vam biti stvarno refleksija samih sebe, kako vi vidite sebe. Znači, ako vi sebe vidite ono, ja sam baš pričala sa mentoricima, kažem, fakat gledam onu Tijanu lošu, svađa se, ponižava, dere se, a gledam ovu drugu Tijanu, tako sam ponosna na tebe. I ono, ja sam u glavi doživjela stvarno da ova Tijana koja je stvarno slatka i bajna grli ovu lošu Tijanu i pomaže joj da zajedno prođu kroz proces. Jer šta je ono ključ svega? Ključ svega ste vi. Znači, kada vas, na primjer, boli zub ili kad vas boli bubreg ili kad ste zaljubljeni, vi sami osjećate to. Ja ne osjećam da mene boli zub ako Mariju boli zub. Ja ne osjećam da mene boli bubreg ako Matiju boli bubreg. Ja ne osjećam da je Nikolina srećna ako je srećna. Znači,
vi ste glavna stavka svega. Znači, na ovu planetu Zemlju ste došli sami i umrećete sami. Znači, došli smo goli, idemo goli. To je nešto što je jako bitno. Mislim, sad je ružno tako što kažem, ali ono, morate da budete svjesni da ste vi sami kreatori svoje sudbine i da vi sami možete napraviti lude rezultate, ali ako samo donesete odluku da ćete to napraviti i donesete onu goreću želju za tim uspehom, da ćete to ostvariti. To je nešto što je jako bitno. Tako da ne bih vas više zadržavala, 30 minuta je sasvim dovoljno, ono da vam držim koncentraciju i da sam vam zagolicala maštu za ono sve što sledi. Jako sam sretna i zahvalna i ponosna na ekipu što će sutra imati u Njemačkoj veliki event, ali također vas molim da ono kada postavljate plahtu ono za video bin i sve fino povežete laptop, jer ću ja biti ono da se uključim online, jer nisam u mogućnosti da vam dođem uživo. I ono što također želim, jednu rečenicu koju sam zapisala posle mog kouča, da je podelim sa svima vama, da je i vi zapišete i da je vi kasnije onako izgovarate svakodnevno 24 puta na dan ako treba. Pogotovo to važi za Matiju, jer je Matija neko ko može mnogo, mnogo zvezo u zadnje vreme, onako isprašit ću ti guzic kad se vidimo. Tako da, ono, ja sam ta svetlost koju želim da privlačim. Samo to. Ja sam ta svetlost koju želim da privlačim u svom životu. I sami ljudi će krenuti da vam se javljaju. Ali morate se dati u akciju i morate vjerovati u sve ovo što mi radimo. Jer ako ne vjerujete u ovo što radimo, onda fakat nećete si ostvariti rezultate kakve želite. Molim vas da svi koliko ste na pozivu, date se ovih nekih 15-20 minuta, sednite, odgovorite na sva ova pitanja koja su vam postavljena, pošaljite mi i imat ćete prilike da budete sa mnom jedan na jedan, da pričamo o tome, da prođemo to sve, da bih vam lakše pomogla da doprete do onu drugu stranu. Znači, za sad ste još uvek zarobljeni u svom telu, jer niste otpustili neke stvari koje trebate otpustiti. Znači, verujte svim srcem da ćete uspjeti i onda ćete uspjeti. Obavezno, ako niste pročitali knjigu Psihokibernetika, obavezno je uzmite i pročitajte je. Na našem jeziku se kaže sreća je navika, već sam je slala jednom u grupu, ne jednom nego više puta. Knjiga koja će vam stvarno onako promijeniti paradigmu skroz. Bob Proctor je neko ko tu knjigu stalno preporučuje. Zato vas ja molim da što preuzmete tu knjigu. Što se tiče kripta edukacije, idete kod naše Karle, što bi ja rekla, ili Korin, žena se pravilno zove Korin, ali ja je zovem Karla. Odite do nje, znači imate favorit sesije, prođite favorit sesije, kako se koristi Meta 3-4, kako se koristi za staking, sve od A do Š je žena objasnila, olakšala vam kompletan posao. Nikolina, tebi želim sutra lepo da se provedeš na Aleks. Ja mislim da je Aleks u Londonu sutra, da je sutra 23. Lepo se provedi, slikaj nam, ono, slikaj se sa curkama, želimo da vidimo slike, želimo da dobijemo mali kratak snimak, da vidimo kako je ekipa Njemačka također, isto snimajte, slikajte, da vidimo kako je bilo na samom eventu. Mi ćemo vam slati slike sa seminara koji će biti, znači sada kada nam dođe Aleks, ja ću naravno snimiti ceo trening, ono, privatno sa njim što ćemo imati, neću dati da se propusti ni jedna reč. Tako da, ono, odradite si vežbice, uzmite si, nađite si neku sliku gdje ste vi mali, slatki, divni, gdje ste još nepokvareni, gdje još imate srce onako veliko kao kuća, gdje imate snove nenormalne, jer to znam dok sam gledala svoju sliku,
I onda spoznajte sebe, nađite kasnije sliku neku od 20 do 30 godina, pogledajte tu sebe. Vi koji ste stariji 40 plus, znači uzmete si tu, znači uzmete si tri fotografije sebe i ispišite si tu vežbu, sednite si stvarno sami sa sobom, ispišite si, vidite šta vidite. I onda ćete sesti se ispred ogledala i reći ćete ili budalo, vidi koliko si snova i želja imao, a ništa toga nisi uradio. Zato mrdni guzicu i baci se na posao i daj da ostvariš sve ono što želiš. Tako da, ono, ljubim vas puno, proslavite praznik u zdravlju i veselju. Ne dajte da vas niko sputava od onoga što vi želite, jer vi možete mnogo. Vi vladate svojim životom i svojim univerzumom. Budite dobri ljudi, pomozite svima, svakome gledajte da ulepšate dan i ono, vidimo se na stage u Dubai kod Germany 10 i to je to. Može? Se slažete? Slažem. Vidim da se svi smeškate. Znači, svima bi pasalo da su Germany. Tako Idemo u akciju. Bez akcije nema reakcije. Tako da, ljubim vas i vidimo se ekipa sutra. Nemačka, idemo da razvalimo Švabe. Mislim, ne da ih razvalimo, da ih sve učlanimo. Tako da, to je to. Ćao ekipa!